U cilju razvoja i jačanja konkurentnosti domaće privrede, Regionalni centar za društveno-ekonomski razvoj Banat, grad Kikinda i Regionalna privredna komora Severnobanatskog upravnog okruga organizovali su obuku za početnike u poslovanju. Podršku projektu dali su Ministarstvo privrede i Razvojna agencija Srbije. Polaznice će ovde moći da čuju malo više o tome koji su to motivi i osobine koje svaki preduzetnik treba da ima da bi uspeo u poslovanju. Zatim čuće malo o pravnoj regulativi, porezima, doprinosima. Drugi dan obuke je predviđen za izradu biznis plana, odnosno polaznici će ovde moći da čuju šta je to biznis plan, zašto je potreban uopšte biznis plan i kako se piše. Seminaru je prisustovalo 15 nezaposlenih osoba i potencijalnih preduzetnika. Hoćemo da osnovimo firmu, u vezi je stolarska radnja. Ja sam to radio iz hobija od detinjstva, tako da sad je vreme, ja mislim, stekao sam neko iskustvo i vreme to da prezentujemo na neki način i da zaradimo neke pare i da živimo od toga. I da, nećemo raditi s običnim materijalima, nego to će biti nešto, znači, mahagoni, znači, tvrda kvalitetna drva. Su u pitanju kvalitetan nameštaj, nameštaj će biti u pitanju, prvobitno. Došla sam ovde danas da bih stekla sertifikat za početnike u poslovanju. Smatram da je to vrlo korisno jer za pokretanje bilo kog privatnog biznisa je potreban taj sertifikat koji je nama Privredna komora omogućila da dobijemo i koristit će verovatno u daljem životu. Pa meni konkretno za neki vid trgovine. Znači, trgovina je u pitanju, ali za pokretanje bilo čega i za konkurisanje na birovu za nepovratna sredstva je potreban također ovaj sertifikat, tako da nadam se da će poslužiti. Slične obuke organizuju se i u drugim lokalnim samoupravama, a Dejan Nenadović iz Regionalnog centra Banat napominje da je najčešća delatnost za koju su zainteresovani mladi i nezaposleni proizvodnja. Prvenstveno za svakog početnika, po nekim njihovim rečima, je to da nemaju novca. Međutim, problem je u tome što oni ne istraže dovoljno tržište, istraže ga tek kada otvore firmu i onda se dešava da firma radi možda 2-3 meseca i već kasnije ulazi u probleme zbog upravo neistraženog tržišta i nažalost se zatvaraju takve firme. Ali eto, mi smo tu da im kažem koje su to, nazovimo, cake koje treba da paze, na koje treba da obrate pažnju kako bi dalje mogli da plivaju tim preduzetničkim vodama. Svaki polaznik dobit će sertifikat o uspešno završenoj obuci. On je potreban prilikom konkurisanja za sredstva za otvaranje sopstvenih firmi. Sertifikat predstavlja i prednost prilikom apliciranja za sredstva za samozapošljavanje kod Razvojne agencije Srbije.